Izgradnja brane i urušavanje keje, uređenje delova grada i sanacija gradske deponije ovog leta izazivaju veliku pažnju Knjaževčana i brojne komentare na društvenim mrežama. U sve ove poslove na različite načine uključeno je preduzeće za razvoj, urbanizam i izgradnju. Direktor Mladen Radosavljević očekuje da radovi na dugo čekanoj brani na Svrljiškom Timoku, uprkos problemima, budu okončani do kraja građevinske sezone. Krajem prošle godine smo raspisali javnu nabavku po sistemu ključ u ruke za projektovanje i izgradnju ovog objekta ovde. Javnu nabavku je, nakon sprovedenog tendera, posao je dobilo vodoprivredno preduzeće iz Požarevca zajedno sa projektantskom kućom Hidromreža iz Zaječara, koja je uradila projekat. Ceo ovaj posao mi radimo praktično zajedno sa Srbijavodama, zajedno smo nadzor, obzirom da je ceo ovaj objekat u koritu Timoka, gde je Timok je vodo tog prvog reda, pa je sve ovo praktično povereno od strane Republike Srbijavodama. Znači, ceo nadzor i sve ovo što radimo, radimo zajednički sa Srbijavodama. Vodoprivredno preduzeće koje je dobilo ovaj posao je i firma koja radi ovde i angažovana je od strane Srbijavoda na redovnom održavanju korita i Svrljiškog i Trgoviškog Timoka, i mislim da sve one poslove koje je nekad erozija radila, da oni rade sve do Negotina. Hidromreža je projektantska kuća koja je uradila projekat, građevinska dozvola i svi potrebni uslovi od strane Direkcije za vode su pribavljeni, tako da je sa radovima se počelo pre, eto, možda desetak dana. Mi, iskreno da vam kažem, nismo zadovoljni dinamikom radova, očekivali smo da radovi budu sada već pri kraju. Eto, imali smo taj nemili događaj da je deo kejskog zida ili ove obalo utvrde koja je rađena pre stotinak godina, da je on pao, obzirom da izvođač radova ga nije obezbedio, da se ovde na nesreću i pojavila deo podzemnih voda koje su iz pravca parka, rekao bih, prema Timoku ovde idu, gde su oni pokušavali da ispumpaju vodu, jer je na ovom mestu gde je pala ovaj zid praktično projektom predviđena i riblja staza, i trebali su taj tu deo da dobetoniraju i da rade na ribljoj stazi zajedno sa temeljima, odnosno pragom za buduću branu. Nažalost, ovo se desilo. Izvođač radova će o svom trošku sanirati ovaj deo na stavi. Ja očekujem da u narednim danima oni intenziviraju radove, jer ovo je nešto što nije planirano i što će svakako da s jedne strane da produži rok za izvođenje radova. Mi nismo spremni da im produžimo, znači tražit ćemo njih da se ispoštuju datum, i ako ne budu to mogli i ne budu uspjeli da ispoštuju, verovatno će morati da plate i ugovorene penale, ali to je sve nešto što se, nažalost, desilo se, ali se i dešava kada se radi. Ovo je jedan veliki objekat koji očekujem da u ovoj godini bude brana, naravno, u funkciji, da iduće godine, pogotovo u većem delu godine, bude potpuno u funkciji, gde će potpuno promeniti ovaj deo, izgled ovog dela Timoka u samom centru grada. Radosavljević posebno ističe da su kritike na račun zaposlenih u preduzeću za razvoj i izgradnju neosnovane kada je u pitanju veliki projekat uređenja naselja 9. brigade. 9. brigade, to je jedan zaista veliki projekat koji smo preuzeli mi na sebe i kao direkcije, odnosno ljudi iz direkcije su uradili i projekat, a i radimo nadzor nad izvođenjem radova. I zaista to je preko 5600 i nešto metara kvadratnih površine koja se uređuje tamo okolo onih zgrada, i prilično je komplikovan projekat iz razloga što su same zgrade praktično utopljene, ograničene ulicom 9. brigade i kejom iza, koji je odbrambeni od Trgoviškog Timoka. Imalo je tamo nekih gafova koji su se desili zaista, ali ja moram da kažem, ako krenemo prvo od onog takozvanog asfaltiranja drveća. Naravno da niko u direkciji nije prvo ni planirao da ono onako ostane, zbog ručnog asfaltiranja same one površine. Ja moram i tu da se vratim samo korak unazad da pojasnim. Mi smo tamo samim projektom, je projektant predvideo veliki broj parking mesta, ali na površinama gde su ljudi parkirali svoja vozila na zelenim površinama prethodno. U stvari, te zelene površine nisu tamo više ni postojale, već je to bilo urušene neke površine zemljane. Na svim tim mestima gde su ljudi parkirali vozila, projektant je predvideo sad nova parking mesta. Tako da je predvideo i između onog drveća gde se desilo da je izvođač radova Štrabak
pošto je ručno morao da asfaltira tu deo zbog onog drveća, one površine, oni su asfalt stavili skroz do drveća. Naravno da je predviđeno bilo i čak je predviđeno bilo još istog dana da se opseče, da se izvadi i da se stave tamo predviđene ploče. Međutim, oni iz tehnoloških razloga nisu stigli to da uradi istog dana i onda se desilo ono što se desilo na društvenim mrežama. Meni je žao što građani imaju informacije i imaju mogućnost da se kod ljudi iz direkcije uvek raspitaju, da uvek pitaju i da dobiju istog dana odgovor. Ima više mehanizama. Putem telefona. Drugo, svi se mi ovde u Knjaževcu jako dobro znamo. Treće, imamo i putem maila gde je otvoreno, gde može svako da postavi pitanje i uvek da dobije odgovor. Znači, mogo je svako da dobije odgovor i da se zna da ono, naravno, niko nije planirao da onako ostane. I da je potpuno normalno. Znači, niko nije postavio pitanje, nego postavlja pitanje. Mi smo tamo predvideli i bit će na jesen zasađeno više od 30 novih stabala. Tamo se dešava i još jedan problem koji je tamo poznat i koji smo mi pokušali da rešimo, a to je odvodnjavanje. Pošto su zgrade utopljene, i kažemo i vičene, i ulicom, i ovim kejom, nije moguće niti izvesti vodu na ulicu, niti izvesti vodu preko keja, niti da mi sad rušimo tamo kej i ostalo. Pa ideja bila projektanta da svu vodu svede na zelene površine koje su ostale tamo. Međutim, kada su velike kiše, dešavaće se, da, kao što se desilo juče, da te površine ne mogu da prime svu količinu vode odjednom. Tamo se voda povukla posle sat i po ili dva kroz zemlju, ali nije mogla zemlja da primi svu količinu vode odjednom i desilo se zadržavanje vode na pojedinim mestima. I to će da se dešava pogotovo kada su velike, velike padavine. Vidjet ćemo za nekim rešenjem, ali neće moći svuda da bude primenjeno. Tamo gde je juče bilo, gde je Ojevičino i zgradom, broj 4, mislim da je zgrada u 9. brigadama, i gde se ono pojavilo, tamo rešenje je vrlo teško izbeći, vrlo teško naći, jedino da izdignemo sve ono. Probat ćemo da ga rešimo, ali nisam siguran da evo u ovom, išli smo danas na teren baš da gledamo i za sad još uvek nemamo rešenje, ali probat ćemo da ga nađemo. Ali suština je opet je da se na društvenim mrežama ismejavaju ljudi iz direkcije. Ja moram da kažem da u direkciji niti je bilo, niti ima stranačkog zapošljavanja i toga je bilo na društvenim mrežama. Moram kažem da tamo radi inženjeri i arhitekte koji rade po više od 10 godina ovde. Znači, imamo tehničare koji su napunili, imaju 40 godina radnog staža u samoj direkciji. Znači, to su sve one isti ljudi. Nažalost, nemamo mogućnosti da primimo neke mlade ljude. Ja kamo sreće da zakon nije takav i da imamo finansijski savet da primimo još nekoliko mladih ljudi koji će da se uče uz ove starije i da ih nekako pokušamo da zadržimo ovde da bi mogli da se i nastave poslovi koji se rade u direkciji. Direktor razvoja govorio je i o merama koje se preduzimaju kako bi se trajno rešio problem gradske deponije. Mi smo opredeljeni kao opština već pre pa više od 7-8 godina se opredelili da budemo deo sistema regionalne deponije u Halovu. Međutim, svi znaju da taj projekat kasni, to baš onako čvrsto kasni. Nismo odustali, naravno, kao opština od toga. Međutim, mi da kažemo da ne prepuštamo baš sve stvari slučaju, odnosno da sad čekamo na druge, opredelili smo se da radimo tehničku dokumentaciju za pretovarnu stanicu i da probamo da to u ovoj godini završimo što se tiče tehničke dokumentacije. Javna nabavka je bila pre nekoliko meseci, međutim, nažalost, nijedna projektantska kuća se nije javila. Sad ponavljamo ovih dana ponovo javnu nabavku. Očekujem da se projekat u ovoj godini završi da bismo iduće godine već gradili transfer stanicu i s namerom da ako Halovo ne bude moglo i u funkciji kada budu završeni radovi sa transfer stanicom, da se opredelimo Pirotskoj deponiji ili nekoj drugoj privremeno dok se ne izgradi ova, a da onda uđemo paralelno i u sanaciju ove naše deponije koja podrazumeva, znači, ono potpuno zatvaranje deponije. U javnom preduzeću za razvoj, urbanizam i izgradnju ističu da je u Knjaževcu u ovom trenutku 10 gradilišta. Posao na rekonstrukciji puteva ni izbliza nije okončan, počelo je uređenje još nekoliko seoskih domova, a nadanja su i da će se nakon ponovljene javne nabavke pronaći izvođač za izgradnju novog mosta.